Mi znamo, znači, već da oni opštine državnog revizora drže tu kao maskotu jednu, da je budžet čitav falsifikovan, da su svi statistički podaci falsifikovani od rasta BDP-a do toga koliko on stvarno iznosi, da nema završnih računa financijskog izveštaja poslovanja države. I mislim da je tu najbolje moj kolega Dragan Radović izneo kako se tu peru pare, šta se tu radi. Znači, po tim njegovim izveštajima 10 milijardi se izvan budžeta kroz sivu ekonomiju okrće. Ako uzmemo da je ovo 2 milijarde, to je minimum. Upravo ono što smo mi predlagali u okviru programa za spas Srbije, da se odmah 20% budžeta koji iznosi 10,7 milijardi evra, 20% može da se uštedi. Ovim što je državni revizor izašao, to pokazuje da može da bude mnogo više. Znači, tih nekih, ni ne znaju koliko imaju automobila, sigurno imaju nekih 3-4 hiljade automobila, dok recimo Švedska nema više od 30 automobila, i to samo za ove velike igrače, što se kaže, u državi. Tako da to pokazuje jednu potpunu bahatost, jednu potpunu neekonomičnost i način vođenja države. Znači, državni revizor je državni činovnik koji je pokazao kakve su tu malverzacije sa novcem radi. Sad zamislite da u tu kontrolu budžeta uđu pravi stručnjaci, recimo Dragan Radović da uđe. Znači, on bi tu našao, evo, Dragan Radovića da mu ja budem pomoćnik mali od palube i još jedno četvoro, petoro ljudi da uđe, pa sigurno bi naši jedno 40% budžeta koji ide potpuno na političke propagande i otimanje i krađe budžeta. Ja hteo sam ovde da ponovim ono što je vrlo važno, da je uštede koje su bile, navodne uštede na penzijama od 45 milijardi dinara za 4 godine, uštede što su oteli od javnog sektora, od penzija ovo klasična otimačina. Znači, prvo, penzije ne smeju da se diraju, to ti radi kroz javnu potrošnju, pa reži tamo radnicima svojih državnih službi i ostalo, ali penzija je nešto što je zarađeno, što ne sme da se dira i nešto što je jednostavno pripada nekom minulom radu. Ali ovaj deo je takođe 45 milijardi, znači negde oko 90 milijardi dinara su uštede kad je on uveo od 2013. do 2017. koji je napravljene na tome da se stabilizuje kao finansije. Međutim, mi odmah na drugoj strani vidimo da je potrošnja materijala, usluga i svega onog ostalog što je država trošila naraslo na milijardu evra. Znači, sa jedne strane, oni su oteli pare od penzionera, uzeli pare od ljudi koji rade u javnim preduzećima gde su hirurzi imaju po 85.000 dinara, što je katastrofa, a na drugoj strani su taj isti novac uvećan za još neki deo potrošili za nabavku sredstava iz usluge za funkcionisanje države. Ne znam koliko sam jasan. E sad se postavlja pitanje, zašto si ti ovamo navodno štedeo, a na ovoj drugoj strani milijardu evra si? Pa evo, milijardu evra si potrošio. Pa evo zašto? Zato što se ovde uzimaju provizije na 20%, znači 200 do 300 miliona evra je otišlo u nečije džepove zato što se sa ušteda u smanjivanju plata, otimanju penzija su otišle na nabavku za državne robe, za robe za funkcionisanje države, materijala i ostale usluge. To samo pokazuje potpuno suludost vođenja takve ekonomske politike, nema nikakve strategije. Strategija se nastavila od 2000. godine neoliberalnog tog modela, a to je znači ono što je profesor Jovo Dušanić rekao, bećarska ekonomija. Znači, uzmi, rasprodaj, potroši, stavi u budžet, pokradi i to vodi ka tome da će, znači, Srbija ide u siguran bankrot. Kad će se on desiti, to sve zavisi, znači, do koje mere može na ovakav način da se zadužuje. Prema tome, sve to što je državni revizor rekao, to je samo vrh ledenog brega prema onome kakvi su minusi u samoj državi, a prikazivanje suficita je potpuno besmisleno, jer on svake godine oko 200 i nešto milijardi, 220, 230
milijardi on ne prikazuje, odnosno ono što bi trebalo povraćaj PDV-a za izvoz, on to ne prikazuje, nego to ne plaća. Pa kad dođu kompanije da traže da im se vrati ili im to obrtna sredstva sa kojima mogu posle da rade, on im pošalju poresku upravu, inspekcije da se to ne bi tražilo. Znači ono što ti je obaveza, što treba da isplatiš na strani rashoda, ti to ne isplatiš i staviš u prihode. Da pojasnim gledalištu. Znači, ako neko ima kredit i svaki mesec treba 200 evra da daje banci, a on ne daje 200 evra banci, nego 200 evra knjiži, tako da kažem, kao mesečni svoj prihod ide da troši se. Onda se postavlja pitanje, kada se taj dug nagomila, kako ćeš ti to da vratiš i kako se uopšte zamišlja ravnoteža, odnosno usklađivanje tog budžeta. Prema tome, to je jedna potpuno sumanuta ekonomska politika koja vodi u rasulo. Najbolji pokazatelj toga je da je prošle godine 70.000 ljudi otišlo iz države, da će ove godine otići preko 100.000 i evo ja sam danas imao znači partnera koji mi je rekao Srbinje živi po svetu i on je rekao da hoće ovde neku proizvodnju da započne, nema radne snage. I onda on kaže meni nije preostalo ništa drugo, radio je dosta u Rusiji, nego da uveze Uzbekistance i da za građevinu, hoće nešto da gradi ovde, nešto za sebe, neke fabrike, i on kaže ja ne mogu ovde da nađem radnika, više kvalitetnoga, i ja ću sad morati da uvozim radnu snagu ovde da bi mogao da završa neke poslove. To se isto desilo na Balkanu, znači imam partnera gore u Istri i on je uvezao negde oko 150 Indusa, koji su došli, znači sve ono što smo mi radili, znači pošto pomeranje radne snage se dešava. Ali ono što je još opasnije, da se ceo Balkan prazni, da je 6 miliona radnika otišlo u poslednjih nekih 5-6 godina otišlo sa Balkana i ovo ako se ovako nastavi, znači ovo je neka viša strategija pražnjanje Balkana bele rase da bi se verovatno nešto drugo, neki drugi tu narod naselio. Prema tome, odgovor, pitanje svima ovima koji vode državu, kakav je vaš odgovor na odlazak, mi imamo između 3.500-4.000 nedostatak lekara, mi imamo oko 7.500-8.000 nedostatak medicinskih sestara. Kako vi to mislite da rešite? Oni nikakvo apsolutno rešenje nemaju i što mi je rekao še negde nedavno u Aranđelovcu, doktor koji jedini je ostao valjda kardiovaskularni hirurg je rekao pa ne može on dnevno da prima 70 ljudi da bi to, znači to je jedna totalno, ono već smo govorili o ovim tvojim emisijama, jedna totalno promašena ekonomska politika koja je sada potpuno jasno vele izdajnika, jednog psihopatološkog šizofrenog ludaka koji vodi zemlju u propast i koji je dobio zadatak da uništi Srbe. Kad će se Srbi otrezniti, kad ćemo doći sebi da moramo da srušimo ovaj režim i da se napravi jedan jasan model, izneo kako to treba da se radi, to je sada pitanje samih građana i zato gostujemo na ovakvim emisijama da objasnim građanima da imamo ljude, da imamo rešenja, da je sve ovo što ovi rade i vlast i opozicija ide u propast Srbije i da mora da se podvuče crta. Juče mislim da je Nebojša Katić napisao da novi ljudi koji moraju da dođu ne smeju da budu ucenjeni, ne smeju da budu korumpirani, ne smeju da budu pod kontrolom Zapada. Znači, to moraju da budu potpuno novi ljudi iz utrobe ovoga naroda, naši ljudi u rasejanju, imamo fantastičnog sveta i kad dođu ti ljudi, onda će vrlo brzo, za par dana ćemo imati presek stanja budžeta i onda će se vidjeti kakve su tu minusi i kakva velika nevolja nas je zahvatila. Naš odgovor mora da bude rušenje veleizdajničke vlasti u Srbiji, dolazak jedne potpuno nove vlade narodnog spasa, koja će, ponavljam sada, uraditi ono što već predlažemo godinama unazad, znači broj 1 operativno, broj 1 da se prekinu svaki dalje razgovori sa Prištinom, broj 2 da se prekinu svaki dalje razgovori sa Briselom i zato je ovaj sastanak u Berlinu jako važan, jer je pokazao da su potpuno nesposobni, da ništa ne znaju i da sve to mora da se vrati ono što mi predlažemo na Ujedinjene nacije. Znači da se ispoštuje rezolucija 1244 i ako Albanci se hvale kako oni za sebe imaju jednu imperiju kao što je Sjedinjene Američke Države, ja je zovem imperija u rasulu zbog svih svojih
ogromnih ekonomskih i financijskih problema u kojima se ona nalazi, onda ne vidim razloga da vlada narodnog spasa nema iza sebe, znači jedna rodoljubiva, poštena, stručna vlast koja prvo voli Srbiju, da su ljudi stručni iz zemlje i rasejanja, takvih ljudi imamo, da moramo da imamo u geostrateškoj toj velikoj igri, pošto ono si otvoreno rekli, a u stvari u samoj istoriji Albanaca od 1043. godine kada su sa Kavkaza prvi put došli ovamo, oni su stalno služili nekome. Znači, stalno su služili nekome od Romejskog carstva do Osmanlija, do nacista, do Austro-Ugarske, do Italije. Znači, u Italiji je permanentna bečka politika vodila ka tome mržnji prema Srbima i sve ovo što se desilo. I normalno, katastrofalno, odluke srpskog političkog rukovodstva, prvo titoizma i svega što se dešavalo, a onda ovih titoista, pogotovo Slobodana Miloševića kasnije, koji je potpuno povlačio pogrešne poteze. Znači, poteze koje sam ja predlagao još 81. kad sam izučio ceo taj model i video da sa njima mi ne možemo da imamo suživot. Moja ideja, da pojasnim sada to onima koji to ne razumeju, je bila, znači, Kosovo u sastavu Srbije sa većim ovlašćenjima autonomne pokrajine za njih, da oni budu u okviru autonomne pokrajine. Čak sam išao do toga da se njima da novac, da se njima da njihova skupština, da se njima da njihova policija, njihovo zdravstvo, da oni to sve plaćaju, da se pokažu kakvi su nesposobni i kako to ne može sve da funkcioniše. Jer ono su bili prihodi iz Srbije, iz Jugoslavije koji su dolazili i onda su na tome oni gradili tu priču kako ih ima 2 miliona, 3 i tako dalje. A onda, znači, granica vojska, državljanstvo i ostalo, znači oni bi imali u okviru specijalnog statusa potpunu autonomiju, da rade što svojim novcem, moće i tako dalje, ali vojska, državnost, pasoš i sve ostalo bi ostalo na nivou Srbije. Mislim da taj model bi bio prihvatljivi sa jednom politikom koju je Milošević potpuno promašio. Putin je pokazao kako se to radi sa Čečenima, kako se to radi s ovim ostalim narodima. Ne možeš ti sad kod onih ekstremista, ti ne možeš da kažeš oni tu više, oni ne postoje. E, mi ćemo njih proterati u Albaniju, oni su naše komšije, oni su tu dobrog sveta. Ali imaš tu ova kriminalna struktura, znači ja imam dosta Albanaca koji su drugari, kaže, nikada veća kriminalna struktura nije bila, znači od droge pa nadalje. Ali to je ista kriminalna struktura Beograda i Prištine, je uspostavljena na način da bi ostvarivali svoje poslovne interese, gde se ova albanska politička kvazi elita uspostavila tako da je dobila priliku da se širi na potpunoj veleizdaji političkog režima u Beogradu. E, znači, da bi se to prekinulo, sad je potrebno sve vratiti na 1244. Da li vi kažete, otvoreno pričate da iza vas stoji Amerika, znači, vlada narodnog spasa mora da ima iza sebe jednu protiv silu. A mi imamo tu, ko hoće da nam pomoći, to je Rusija. Znači, zajedno sa Kinom. I šta je bio moj predlog? Znači, jer vi imate bon stil da, ok, mi tražimo da Rusi naprave bazu. Ja sam predložio da bude u Vranju, da bude na samoj tu granici. Tog trenutka, kada Rusi postave bazu, ako mogu i Kinezi sa njima da budu tu, kada postave bazu i traže primjenu 1244, da se zatvore granice za ulazak iz Albanije, tog trenutka nema više mogućnosti izbijanja bilo kakvih ratnih operacija, munjevitog, blitzkriga i ostalo na sever. Jer vidi, non stop smo svedoci toga kako predsednik Vulin i ova ostala ekipa veleizdajnička priča, evo gotovo, mi nemamo, prvo kaže on, nemamo tu šta da branimo, pa onda kaže kako je Murad veliki vojskovođa, mi nismo ništa, da smo mi tu sve izgubili davno, da ako dobijemo metar i sve one njegove budalaštine i gluposti. Znači, sada smo videli da protokom vremena, ono što se zvalo zamrznuti konflikt, znači da protokom vremena mi dobijamo. Znači, mislim da su poslednjih godinu i po dana političari iz Prištine napravili katastrofalne greške. Da je bila vlada narodnog spasa, ljudi koji znaju geostrateški da promišljaju, koji imaju dobar lobby po svetu, mi bi njih vrlo brzo matirali. Ali mi imamo, ajde objasnim gledocima, mi igramo fudbalsku utakmicu u kome naš kapiten zabija autogolove
Nama samima. I naš golman kaže, ljudi, ali ja ne znam više odakle pucu, ko će da mi da go. Da li će to da mi da premijerka, da li će da mi da ministar odbrane ili će da da sam predsednik. Daj prvo da se dogovorimo da vi prestate da dajete meni golove, odnosno sami sebi da dajemo golove, a mi kao smo idemo da ostvarimo i bilo šta da dobijemo, to je kao veliki uspeh. Berlin je za mene prekretnica koji je pokazao potpunu nesposobnost Evropske unije koja je u svom, ono što smo pričali u tvojim emisijama, da je potpuno Evropska unija bankrotirala, znači mi više ne trebamo da idemo, ono, od starta smo o tome pričali, Brisel nam ništa ne treba, NATO nam ne treba, sa Prištinom prekidamo ove odnose i kažemo sve će ići preko Ujedinjenih nacija, ruska, kineska baza dole i nema više munjevitog, znači Vranjska dolina mora da bude ekonomski podržana od strane Beograda i kaže, gospodo, kome se sviđa da ide, idite, imate sve ovde slobode. Mislim da su građani i jedni i drugi željni posla, jako siromaštvo je veliko, a vlada narodnog spasa jednim potezom može da omogući da se financijska sredstva obezbede za Srbe na Kosovu i Metohiji. Na koji način? Pa recimo ovako, da kaže prosječna plata Srbina dole koji će primati će biti 700 evra, minimalna plata, 700 evra. 700 evra znači ko bude zaposlio nekoga na Kosovu i Metohiji, za tih 700 evra oslobodit će vam 5 puta većeg poreza. Znači, ako imaš 700 evra i plaćaš, pokažeš da plaćaš 700 evra radnika na Kosmetu, imaćeš oslobođenje od poreza 5 puta veće od toga. Mislim da bi u Srbiji je predalo završni račun, ajde da kažemo, oko 115.000 kompanija, sa malim, sa ovim preduzetnicima i ostalim radnjama, vamo tamo, ja mislim da bi bez ikakvog problema 100.000 ljudi na taj način uštede pravili, a istovremeno ekonomskim programom zaposliti taj narod, da taj narod počinje da radi, da se rađa, mi imamo znači, podatke da u Gračanici su prirodni priraštaj veći, znači, ali to se sve radi na neverovatnu biblijsku hrabrost tog našeg naroda dole uz potpunu izdaju Beograda. Tako da je Berlin pokazao da svi mi koji smo se zalagali za odlaganje, za kupovinu vremena, da je to pravi put i da nama događaji idu u susret, samo je potrebno sada srušiti vladu i vlast u Beogradu i uspostaviti vladu narodnog spasa. On drži sve medije pod kontrolom, moje mišljenje, da njegov potpis ništa ne znači. Mi ćemo da postavimo kao u slučaju Ekvatora i svih ovih drugih gdje su se zaduživali, oni tamo, onda ti pitaš onoga, a što ste se vi zaduživali, što ste vi njima dali kredite? Znači, prema Ustavu, pošto mi nismo članica Evropske unije i ne moramo da slušamo njihove naredbe, znači prema Ustavu, prvo Briselski sporazum nije po Ustavu. Znači, Briselski sporazum treba poništiti. Vlada narodnog spasa da dođe, poništila bi Briselski sporazum, znači, mi se pridržavamo, najviši naš akt je Ustav. To što on može da bude izmanipulisan, može da bude ucenjen, može da mu stave opijate, možeš i da on to poti. Znači, on to mora da ide promena Ustava. Znači, mi smo država hiljadugodišnje drevne tradicije, znači moramo se podržavamo zakona. Sve što Vučić radi je protivustavno, sve što njegova vlada radi je protivustavno. Prema tome i taj njegov potpis neka, pa čekaj, što nije potpisao do sad? Pa nek potpiše. Mi imamo već 2 godine da priča, evo, on će potpisati, pa nek potpiše. Pa šta znači njegov potpis? Vlada narodnog spasa nova dođe, dolaze do novih međunarodnih odnosa. To se ponovo vraća. Mi ne možemo očekivati da nas spasi Rusija, da nas spasi Kina, a da mi sedimo skrštenih ruku kao što ove patriote pričaju. To je znači, kako da kažem, ja sam za suverenu državu Srbiju koja će izaći sa puta Evropske unije, jer je to fašizacija briselska i propast potpuno, sarađivati sa svim strankama Evrope koje su nacionalno opredeljene, koje preziru Brisel. To je naša strategija spoljna, na koje oslonce, na koje snage, i te snage rastu u tim zemljama na svu sreću. Imamo potpuno otvorenu podršku Rusije i mi non-stop pucamo u njih izjavama Vučića da on priznaje Krim kao sastavni deo Ukrajine. Čekaj,
šta može da kaže predsednik Rusije kada se on sastrće sa jednim potpunim ludakom koji kaže ja priznajem da je Krim sastek. Ti ne predstavljaš ništa u međunarodnim odnosima. Umesto da brinemo našu brigu i da velikog ruskog medveda ne izazivamo kad ima simpatije prema nama. Starijoj braći koja je mala, mali su, velikoj su nevolji tamo, ali ima istorijsku obavezu prema nama. Zbog niza stvari sada ne otvaram to i ti pucaš stalno u njega i pričaš ono što, ko te pita to? Gospodo, pitanje, to rešite tamo, ja stvarno brinem pitanje Srbije i Kosmeta, a ja ne mogu brinem pitanje. Ja se stvarno divim Putinu i opšte administracije njihove što je reklo, ma teraj bre ludake, nema, ko više sa njima treba tu da razgovara. Znači on ima, Rusija je postala jedna velika imperija i ona znači sada ima svoje interese i mi sada kao mali, naša prednost, ponavljam gledalcima i stalno se govori, naša prednost je ta što smo mali. Mi jesmo, imamo dugačku drevnu istoriju, ali smo mali, mi ne možemo da utičemo na velika svetska zbivanja i sada možemo tu ravnotežu bokova koja se ponovo plavi nad nama da iskoristimo jer su nam otvorele Evroazija koja je budućnost i sirovinska baza i veliko tržište i sve ovo ostalo, mi jednostavno to ne znamo da iskoristimo. Ja znam da ima već sigurno 7-8 do 10 godina obezbeđenih 10 milijardi za investicije Rusije u Srbiji. Pa kome da da? Pa kome da, način ponašanja od 5. oktobra, od Đinđića, Koštunice, Tadića i ovamo, to je sve bila jedna neozbiljna, i ovaj sad vrhunac ludila sa ovakvim predsednikom i njegovom vladom, koja ozbiljna politika, a u danas to znam provereno, da su u tim njihovim obaveštajnim svetskim, ko će koga prve informacije da dubije, da su Rusi potpuno ovladali, da sve prve informacije imaju, znači da oni ovim našima sve znaju. I pošto sve znaju, oni kažu, čekaj, mi hoćemo da pomognemo Srbiji, ali čekaj, prvo Srbija treba da pomogne sama sebi. Tako da, ovo u što smo mi upali sa ovakim cirkusom od političara je posledica potpuno gubitka demokratskog potencijala u Srbiji. To je ono što mene nervira, što me razočaralo, što gubitak demokratskog, pa kako možeš da izađeš da glasaš za ovog čoveka? Pa kako možeš da ideš na miting za njega? Pa kako te nije čoveče sramota? Pa kako te nije sramo zbog, ne znam, 15 evra ili sendviča ili da vidiš Beograd i tako dalje? Mislim da je to ključno važno i potpuno zakazivanje srpske elite. Znači, čast izuzecima koji i dolaze ovde kod tebe, ali srpska elita je potpuno, znači prvo. Znači, nije problem onaj Mašin bravar što sad on je manipulisan, gleda Pink, gleda Happy, gleda ovo, nego problem onaj što je profesor univerziteta i sedi u upravnom odboru RTS-a, sedi u, ne znam, problem su ti ljudi, recimo, na filozofskom fakultetu koji su autošovinisti, problem su ljudi na rudarskom geološkom fakultetu koji su rasprdali bogatstva Srbije, odnosno odredili gde će strane kompanije da rade to. Zbog čega? Zbog toga što si uzao. Prodati svoju zemlju, To je za mene katastrofa. Pa zato mora, nakon uspostavljanja vlade narodnog spasa, mora po zakonu da odgovaraju svi od 1989. godine. Znači, ja sam postao tada privatnik, 35 godina sam u biznisu, znači broj jedan, zakon o lustraciji. Mislim da svi koji su bili u politici treba da budu sklonjeni. Ko je gde bio, doviđenja. Drugo, zakon o poreklu kapitala, ne ovo što oni prevaru, viš kako on to namjerno radi, pa će doći onome što je radio u Nemačkoj, pa će reći odakle tebi ovo. Ne, prvo ćete vi da idete, ali nama, mi stručnjaci, ćemo da napravimo taj zakon kako će on da izgleda, pa ćete prvo vide, znači ići će prvo političari, pa će ići tajkuni, pa kriminalci, pa estradne zvezde, pa svi mi javne ličnosti. Pa dok mi dođemo do onoga tamo što je, on nije imao drugog načina nego da se kroz sivu ekonomiju opstane i to što je sazidao za sina i ćerku po 50 kvadrata, ti ćeš da ga oporezuješ. Dakle, tu je zamena teze. I na kraju, vrlo važno, zakon o konfiskaciji imovine. Znači, zakon o konfiskaciji imovine da se napune penzioni fondovi, socijalni fondovi, fondovi razvojne banke i to mora da uradi jedna ekipa u okviru tužilaštva policije u novoj vladi narodnog spasa koja, takva ekipa postoji, koja će po zakonu, trag novca se zna i to je nikakav problem nije da se konfiskuje imovina koja će preći na državu. To je jedna potpuno sumanuta pijana
razbojnička politika predsednika države koji nema pojma šta priča i koji znači, hoće da se dodvori navijačima, nacionalnog stadiona i ostalog, to su hleba i igara, nama su potrebne, to ponavljam, nama su potrebne proizvodnje, ne mogu sad više reći fabrike, jer mi ulazimo u doba, već smo u dobru elektronske civilizacije, pa sad ićemo ka dobu veštačke civilizacije, znači to su, ja sam sad sa kineskim partnerima i sa ruskim partnerima, to nije normalno dok nam se to sve sada otišlo. Znači, mi ćemo imati uskoro, vrlo brzo, za 2-3 godine ćemo imati fabrike koje su potpuno potpuno automatizovane. Mi ćemo, znači, otprilike po mojoj proceni 90-92% današnjeg zanimanja će nestati i mi treba da se pripremamo za to doba čitave ove generacije koje dolaze. Znači, šta će onda čovek, sad se postavlja novo filozofsko pitanje, a šta će taj oslobođeni čovek da radi? To su pitanja koja dolaze pred nas. Međutim, mi se prvo moramo da rešimo sadašnje pitanje kako mi da prehranimo 65% stanovništva koji živi na egzistencijalnom minimumu, 150.000 dece gladuje i još 150.000 dece na ivici gladi, to je 300.000. I ti gradiš stadion nacionalni da ko je šutno loptu i nije šutno loptu, pa pusti to privatnom kapitalu. Pa ko ima interes? Pa šta je naš interes sada? Pa, i ovako nemaju pojma ti fudbal, ovako smo najbolji u sportovima, mučeni vaterpolisti sami finansiraju, sami kopaju bazene, sami dovode vodu, igraju tamo i odu postanu svetski prvaci. Pa čekaj, sve ste ih razmazili, uopšte ne znam. Znači, prebacite, ja bi ulago više u mesne zajednice, sport kao obaveza, vaspitanje u školama, od osnovne pa nadalje, u ove, kao ja sam išao po radnim akcijama, da tu sad budu moderne radne akcije na kome bi se i fizički na selima našima, gde bi se učili kineski, japanski, drugi jezici, kompjuterski jezici, 2-3 sata bi se radilo u polju, kosilo seno, muzle krave, ono, znači, jer to je shvatanje realnog života. To nama treba. I onda od jedan puta čitava Srbija da se tako podigne, onda ne da mi blejimo, njih 22 izađu na teren, igraju, gubimo vreme. Ja svima kažem, čekaj, umesto da gledaš sat i po sporta, idi šeta, idi sat i po sporta. Zašto bi... Ti se, se nerviraš, trošiš pare, gledaš, gubiš vreme, to je prevaziđeno, idi bavi se samim sportom. Prema tome, nama su potrebne investicije u okviru novih tehnologija koje mi imamo ovde i izvanredne pronalazače, inovativne ljude. Mi u IT sektoru realno imamo oko 50.000 ljudi koji rade, 25.000 ljudi zvanično i 25.000 ljudi nezvanično. Smanji čoveče poreze na 1, 2, 3%, neka ljudi otvaraju kompanije. Drugo, ljudi iz IT sektora, oni mogu da se sada prirodno vraćaju na selo. Zašto bi živeli u gradu? Zašto bi sada dođeš ovde do tebe, treba ti potrošiš sat vremena sa Novog Beograda bi došao ovde? Znači, zašto bi, kad ti možeš da živiš na selu? I sad imam ljude, evo, koji gledaju sve ove emisije, naše ljude koji su tako iznad 40, 50, 60 i više godina, koji su stvorili neki kapital, i on kaže, neću da živim više na zapadu, vidim kuda to sve ide, ide ono što je Špengler rekao, 1918. propast zapada, u duhovnom, ekonomskom, finansijskom, u svakom pogledu, i ljudi koji su vezani danas, više nisu vezani da idu na posao. To će sada sve veći broj ljudi takvih da bude. I onda oni kažu, čekaj, ja fantastično zarađujem. Pa što bi ja sada bio u nekom gradu, u Londonu, u Moskvi, nemam pojma, učestvovao u gužvama, idem na sela. I prvi koji idu sada preko nas, oko 100 porodica, nam se iz sveta javlja da bi se vratilo i da idu ka selima. Znači, oni, sada da je normalna država i ekonomska politika, da kaže, gospoda, evo, izvolite, ovde napravite 200 programera, da napravi se 200 kuća za njih, da imaju svoje jezero, da imaju svoje... Pa normalno, pošto, pa neće onda da imaju svoje, kakve, farme male, gde bi zajedničke tu... I normalno da će ti ljudi koji su na
selima njih onda opsluživati. Znači, jer će domaću proizvodnju kajmaka, sira, svega voća, povrća i ostalog, ovima dobro jer imaju direktno tržište tu. Zašto bi on ko ima platu 3-4 hiljade evra, zašto bi on sada, on će se baviti proizvodnjom voća i povrća radi rekreacije, da bude u vezi sa prirodom, ali neće biti robni proizvođač, neće on sad izvoziti, a on će istovremeno biti tržište. Pa će mladi poljoprivrednik reći, čekaj, pa sad ja imam ovde tržište, sad mogu da se ženim, mogu stvaram porodicu ovde. I to se jednom mudrom politikom, znači sada se na selo vraćaju ili u prirodu, to bi bolje rekao. Znači nije ono sada idemo mi to planski, pa sada prebacivanje kao sa sela u gradove u procesu industrializacije. Idu ljudi koji su visoko obrazovani, tehnički obrazovani, koji zarađuju na internetu, ne zavise gde se nalaze. Idu ljudi koji su sada stekli kapital i neće više da žive na polju, hoće da se vrate, kod njih je stalna potreba da se vrate ovde, država i stalno gura. I imamo sada, radimo na tim projektima, evo danas čovjek koji je 30 godina bio u Kanadi, Americi, bio je u Australiji, njegova žena ima licence za te staračke domove. Idemo nova ideja stvaranja staračkih domova, jer smo stara nacija i svi, svako od nas će doći u tu, znači, poziciju, stvaranje staračkih domova u koje bi, koje bi bila jedna naselja, znači ne ovakvi domovi kao što su, kako bih rekao, sobe za umiranja, nego gde bi u tim domovima, znači, se omogućavalo da i samostalnost onih koji su u tom, ajde da kažemo, jednom malom selu gde bi živeli, istovremeno bi se bila jedna mala proizvodnja tu, imali bi zajedničke trpezarije, imali bi različite oblike mogućnosti rada različite i oni bi se, tu bi bili lekari i sve ono što im je potrebno. Ja mislim da bi na taj način se moglo sigurno jedno stotinak otvoriti odmah po čitavoj Srbiji, jer onaj koji ima recimo penziju u Americi 1500-1800 dolara, on ako dođe ovde, pa što će on tamo? Ima 73-4-5 godina, dobrog je zdravlja, on može da dođe tu i da onda tu mogu da se otvore, da mladi dolaze vikendom, da sa njima rade, da mladi uče od starih ljudi i on pomaže svom narodu, em je sa svojim narodom, em jede zdravu hranu, a za svojih 1200, 1500, 2000 dolara penzije, on je ovde car. E to su projekti koje bi trebala država da podrži, nažalost od toga nema ništa, oni su samo zainteresovani za otimanje, pljačku i zbog toga ja mislim da oni su gotovi, samo je sad pitanje kako će to da ode. Mislim da je to bilo ogromno nezadovoljstvo naroda, žuta mafijaška hobotnica, koja želi ponovo da dođe sa onim koji već sebe vide za ministre, za gradske sekretare i ostalo, i ogroman broj, 80 i nešto posto ljudi koji su nezadovoljni ovim stanjem. To se naravno, ta energija sad, ja mislim da je to sve dogovor sa Vučićem, to je moje mišljenje. Da se ta energija na neki način izduvava, jer ono što smo i tad smo tumačili, čekaj, kako nema pitanje Kosova. Kako nema tu sada, znači, i onda sam ja rekao, evo neki zahtevi sa kojima mi treba da izađemo, pošto ja pripadam udruženjima Pokret i Svetlo, onda smo mi rekli, evo, to su ti neki zahtevi koje treba postaviti i mi ćemo se pridružiti. Kako ne mogu neki drugi ljudi da govore? Zašto se nije napravio otvoreni univerzitet na ulici? Pa onda dođu ljudi pa govore, pa ima tu fantastičnog sveta. Zašto uvek odre? Onda sad smo videli da ovi koji su pokrenuli to, oni sad kao, znači, to je toliko muljanje, to je toliko petljanje, to se smučilo narod, znači, moraju novi ljudi da dođu koji su čisti, koji su pošteni, koji imaju jasnu ideju. Znači, broj jedan, zahtev ovome režimu mora da se postavi. Broj jedan, poštovanje Ustava. Broj dva, Kosovo samim tim, sastavni deo sa rešenjima koje sam malo pre pričao. Broj tri. Znači, broj tri je čišćenje biračkih spiskova i dobijanje potpuno novih biračkih spiskova. Mi imamo predlog i izlazimo sa time, blockchain tehnologija preko, znači, mobilnog telefona može da se potroši 50 miliona evra i da se kupi narodu koji nema mobilne telefone, da se obuči. I sad, šta je važno razumije? To me strašno nervira. Znači, ovo što pričam ja i ono što ovi klasični politikanti, oni polaze od toga da je narod debilan, da su krteni, da je stoka, da je raj. Da.
Znači, to su, dobro da kažem, ako je narod to, znači i tvoj otac je takav, i tvoj brat je takav, i tvoja sestra, i mi smo mi. Ne, ne. Znači, ja polazim od sledećeg. Da je narod pametan, da je narod dobar, ali da je izmanipulisan, da je povodljiv, da je u strahu, da je tako dalje. I ako je jedna srpska elita, a elita je samo duhovna, samo duhovna elita postoji, nikakva druga elita ne postoji. Prema tome, kad upotrebljavam reč elita, mislim samo na duhovnu, oni koji imaju moralnu vertikalu. I oni ako stanu, a i kad, oni su nepotkupljivi. Znači, nema tog novca koga možeš ti njega da potkupiš. Jer on brani vertikalu srpskog nacionalnog interesa, srpskog nacionalnog stanovišta. Znači, ovo smo rekli. Znači, moraju svi Srbi u svetu gde god da žive da budu glasači. Zato što tako dižemo biračko telo, zato što nama treba znanje tih ljudi. Mi iz ove situacije, inženjerski gledano, ovo je jako kao kad gledaš, znači, kao kad praviš jedan složen projekat, kao kad praviš jednu veliku, dugačku proizvodnu liniju u kome imaš 300.000 pozicija. Pa ne moš ti to, sam mora timovi da rade. Ili dižeš sad ovako zgradu od 10 spratova, ne znam, sa 300.000 kvadrata. Znači, ti moraš da timski to radiš. Znači, to mora da rade ljudi koji su zanatlije. Vođenje države je najteži mogući posao. Dakle, moramo, da bi se brzo izvukli iz ovog problema, mi moramo da damo našim ljudima napolju da glasaju. Oni preko mobilna, znači on je, ima koliko ima ljudi koji, evo, gledat će ovu emisiju, voze po Americi. I on ona, što on ne može uđe na aplikaciju, priključi se i glasa. Za pitanje. Znači, i sad opet da objasnim, ako imam vremena. Znači, da objasnimo. Znači, neće narod glasati. Da li će profesor dr. Danica Grujić operisati ovako ili onako? Hoće li nabaviti ovu opremu? Neće to narod, ljudi, da glasa. Neće narod glasati da li će most da izgleda ovako ili onako. Narod će glasati, građani Srbije, građani iz rasejanja, glasat će za velike teme. A velike teme su, znači, glasanje, da li Evropska unija ili ne Evropska unija, da li NATO ili ne NATO, da li monarhija ili republika, da li ovakav ustav ili ne ovakav ustav. Dakle, i sad dolazimo do onoga najjednostavnijeg. Znači, ako neko iz Vranja ima problem i ode kod lekara i on mu kaže za 7 meseci magnetnu rezonancu, doći će što da je. On uđe na aplikaciju. To je naša već sadašnjost. Samo ljudi kažu šta ovaj priča, sad sve veći broj ljudi razume šta priča. On uđe na priča, naš narod je tehnički opismenjen. Nemoj ti da pričaš, oni krezubi, pa ti što su dolazi, ja sam bio na ulici kad su dolazi, pa svi oni nose mobilne telefone. Pa čekaj, znači zna da upotrebljava mobilni telefon. Pa on je tu mučenik došao jer je obmanut, jer je siromašan, jer je uzeo ti tu dnevnicu i nešto. Neko nikad ne bi ni video Beograda. Imaš one koji nisu mrdnuli, meni je kancelarija tamo kod opštine na Novom Beogradu, imaš oni koji nisu mrdnuli odatle, ne su plaše da se ne pogube, otišli do shopping mola i to je za njega izgled bio. Znači motivi su potpuno različiti. Dakle, on u Vranju ima problem i kaže zakazali su mi za 6 meseci magnetnu rezonancu, izađe na aplikaciju, izađe na mrežu i postavi pitanje, kakva je to ministarstvo zdravlja u kome ja treba da čekam 6 meseci? Javi mu se i Subotica, javi se, i odjedan put, on kaže, tražimo glasanje. I traže glasanje za ministra zdravlja. I čim, i sad ona iz Wyominga, ona iz Rotterdama, ona iz Palma de Majorke, svi kaže, čekaj bre, ako 6 meseci vi ne znate da organizujete, kakvo je to zdravstvo u kome 6 meseci ne znate da organizujete pregled? Glasa se, skidaj tu ekipu i tako ćemo mi dobijati ono što govorim 30 godina političare, umjesto da budu feudalci, da budu jednostavno kelneri, da rade ono što im je potrebno. E, to je snaga direktne demokratije. I ne možeš više da budeš, pa mi gledamo, znači, od 90. godina iste te face. Šta će nama parlament? Nama više uopšte ne treba parlament. Šta oni rade u parlament? Nama parlament treba da se otvori uopšte za narod i da kaže, gospodin Dragan Filipović, o čemu vi hoćete da govorite? Hoću o položaju medija i tako dalje. Govorit ćete, sad ima lista. Ko govori, svi građani su otvoreni. Govorit ćete 15. juna u 10 sati, dobijate 25 minuta da govorite. I tako se ta zgrada parlamenta otvara za narod i sad kanal. I ja gledam, mene zanimaju medije. I ja sam sada u Torontu. I mene zanima stanje medija. Aha, ko je ovaj Dragan Filipović? Aha, vidim ko je. E, kad govori, tad
uključim se tada i ja slušam. To je moderno doba u kome smo mi došli. To da sede tamo paraziti, koji nama bre uopšte ne trebaju. Kada sam ja to izašao pre 15 godina, ljudi su se zgražavali, ne trebaju. Jer je izvorna moć je kod nas, kod građanina. I tu izbornu moć mi damo na poslanika, na stranku. I onda oni špekulišu. To je izborna volja. I niko sad više ne vraća se nazad šta je stvarna izborna volja. Ovde se korišćenje modernih tehnologija, izborna volja svakog sekunda, svakoga dana proverava. Izborna volja se proverava. I onda mi, onda je predsjednik države, samo ono što sam ja rekao, dežurni tog dana u školi. I onda predsjednik države, ne, znači, zato što, a u vlada, kako sam zamislio, ne može da bude sačinjena od premijera i njegovih 10-15 tamo, nego mora biti board ili uprava ljudi, mozak, ajde tako da kažem, najboljih naših stručnjaka iz sveta. I on sada sedi u Sidneju. I on je najveći stručnjak za energetiku, za obnovljive izvore energije. On je član taj vlade. On ne dolazi na sednicu, on je u ekipi za energetski sektor. I, njega, i, on pita, i on im kaže, treba ovako, imam prohodnost ka financijeru, ovom. E, to je ono gde smo mi Srbi kao individualci odlični i gde nama moderna elektronika i uopšte sve što se dešava na internetu omogućava ono što Srbi vole svoju slobodu, vole individualnost, a istovremeno organizaciono možemo zajedno da delujemo. Znači mi i mi smo već ušli u to doba i podcenjivanje našeg naroda, kako naš narod glup, namerno se radi od strane političkog kološa i ono što je sama suština, jer oni uspostavljaju i Kurta i Murta totalitarni sistem. Totalitarni sistem. Suština svega, to je suština svega, rušenje političkog totalitarnog sistema. To je suština. Mi moramo da srušimo politički to, a ne da se oni sad, i sad se oni zamene. Ajde da pretpostavimo da oni nisu u kombinaciji, a jesu. I, da i sad narod kaže, ok, ovi su bili, ajde nek dođu ponovo ovi. Evo šta će se desiti odmah? Znači, šta će se desiti? Znači, ta prevara posle 5. oktobra, da sam ja lično isto prevaren. Jer sam mislio da će to ići ka nekom drugom putu, ja sam odmah u februaru, znači, nikad nisam bio član vlade, nikad nisam bio, jedan evro nisam primio, jedan dinar nikad nisam u životu primio od države i ništa, i ne radim nikad ništa sa tom državom. Pa imam prava, valjda i ja kao poreski obveznik da kažem, bre, šta radite, da ste vi normalni. Znači, posle 5. oktobra, odmah je nastalo grabež. Čekaj, jel Đilas je kao neki lider svega toga? Dobro, i otišao je, otišao u Ameriku, otišao u Brisel. Pa čekaj, mi opet imamo kolonijalnog upravnika. Pa mogu li Srbi, građani Srbije da biraju svoje predstavnike? Pa šta sad nama treba? To je ono gde se ja razlikujem od ovih ostalih autošovinista i tako. Znači, oni kažu ovako, nama treba, mi smo nesposobni sami da upravljamo sobom, dođite vi i upravljajte sa nama. A ja tvrdim obrnuto, mi smo sposobni sami sobom da upravljamo, ostavite nas na miru, bre. Pustite nas da mi sami ili propadnemo ili isplivamo, ali pustite da mi biramo ko će da vodi ovu državu. Tako da mislim da ovo sve najobičnije foliranje, da se iza toga, narod se već uveliko osipa, da je ideja zapravo toga da se progura potpisivanje da je Kosovo nezavisno, onda bi cela ta ekipa rekla, o, to je sada završeno, jer je to nama tek, kako oni to kažu, to nama smeta i mi idemo sad u svetlu budućnost propale Evropske unije, koja propada. Znači, to nama ne treba. Pozivam građane, Kurta i Murta su ista priča, nama treba jedna nova, potpuno mi kao Pokret Svetlo smo dali predloge i sad treba i ostali da daju da se napravi jedan. Ne može kaže, hajde ujedinite se, pa neću da se ujedinjem sa udbašima, sa tajkunima, sa propalitetima iz bivših strana. Znači, moraju da dođu potpuno novi ljudi. Ti novi ljudi moraju da imaju reference. Dostavimo, znači, ljudi koji će ići za kandidati za ministra, nemojte da se kandidujete ispod 20-25 godina radnog iskustva. Ljudi koji se kandiduju za premijera, nemojte ispod 30 godina radnog iskustva. Da, dostavljajte briga. I ne možeš opet sam ništa da uradiš. Nego sa, ako je ministarstvo zdravlja, 50 ljudi u ministarstvu zdravlja. A onda će njih 50 odlediti ko je najoperativniji tu da, kako da bre, njih 50 će upravljati, ali u dogovoru.
šta treba da se radi, ali i ne moraju da budu prisutni. Znači, on može bude svuda po svetu da živi, a kaže, e, sad će Dragan Filipović da bude ministar, mi nas 50 ćemo damo mesečno 100 evra i on će imati platu 5000 evra, neće da krade, jer mi ga finansiramo, on je uzimao države, ali i opet sam pristalica za toga da se od učinka obezbedi tim ljudima da i oni imaju mogućnost da stvaranjem, jačanjem životnog standarda, da i oni imaju svoj interes. Da ne igram samo na to da li su oni rodoljubi, nisu rodoljubi, pokaže ti da znaš taj svoj posao da radi. I ja sam tu, kada kažem, optimista, mislim da će ovo narod je provalio čemu se tu radi, onda, znači, bez obzira na, ja volim ljude koji su, kako da kažem, ja volim ljude koji su neobični, koji su hajduci, koji iskaču iz normi. Država je mnogo ozbiljna stvar. Evo, postavljam ti, kako ćeš sutra da letiš popre radne snage, kako problem zdrav? Najteži pozicija, kada se sruši ovaj režim, ostaće potpuno ispražnjene kase, potpuno razrušena privreda, potpuno uništene institucije, korumpirane institucije, sa narodom koji beži. Kako to uraditi? Složeni mehanizam koji treba da ima 500 najvećih stručnjaka iz zemlje i sveta i 10.000 njihovih asistenata na terenu koji imaju između 30 i 35, 40 godina, koji će biti pogonsko gorivo, koji vole Srbiju i koji mogu kroz ekonomski preporod Srbije da vide svoje interese. Imamo takve ljude. Evo, kod mene dolaze mladi ljudi koji su rođeni u Ženevi, školovani u Londonu, školovani u Njujorku, vratili su se ovde i hoće da se uključe, da rade. Jednostavno, čovjek koji je rođen na zapadu video, kako bi rekao, zasitio se svega toga. I kaže, meni je sad ovde interesantno u smislu da osjeća se ljudskost, osjeća se toplina, osjeća se ono što nije na zapadu nema, ali prosto nesvatljivo da neke, znači, ako je crveno svetlo, onda crveno svetlo, čoveče, za sve, a ne može samo za partijske, da crveno bude zeleno i tako dalje. I to je naš glavni problem. Prema tome, ja očekujem da će nevolja biti sve veća, da će morati građani sve više da se uključuju u promene koje će uslediti, da mi nudimo jednu mogućnost, što ne kažem da je jedina, da vidimo šta ljudi druge. Ja ne verujem, odmah da kažem, postoji mogućnost državnog udara, vojska, policija i tako dalje, ali oni neće doneti demokratiju. Oni će doneti, znači, onaj koji je riziko, to je moje istorijsko, kako bi rekao, učenje koje sam video i svega, znači, oni koji izvrše državni udar, oni će reći sad će da se rade onako kako mi kažemo, to će biti novi tirani, to će biti novi vođa i to nije dobro za Srbiju. Srbi nisu narod koji trpe tirane i mislim da je potrebno stvoriti ovako jednu pozitivnu organizaciju, pozitivnu energiju, pozitivne ljude koji imaju rešenja, a u startu da se potpišu oni koji promovišu tu da neće biti ti koji će se baviti baviti politikom. Zašto bi ja, ako sam odličan u privredi, odlazio da sedim u nekoj kancelariji? Ja? Zašto Novak Đoković, koji je svetski šampion, da odlazi da, pa čekaj, to je van, pa da bude ministar neki i ostalo. Znači, a Novak Đoković može kao ambasador sporta da uradi mnogo više. Tako da očekujem velike nevolje, očekujem velike turbulencije, očekujem velike na ulici proteste, previranja i očekujem pokušaj vlasti da izazove građanski rast u Srbiji. Jer on jednostavno je potpuno nekontrolisan, on ne može da zamisli da ne bude sutra 20 sati na medijima, znači ozbiljne psihičke probleme ima, i vidi da mu se sve to, da to sve odlazi van njegove kontrole, i ja smatram da je potrebno ovde formirati treću opciju koja će biti sastavljena od ozbiljnih ljudi da ponude rešenje, koja će imati kontakte sa svim evropskim nacionalnim strankama, a istovremeno odlične kontakte u Rusiji i Kini da izbegne se građanski rat u Srbiji. Građanski rat bi bio poguban.
Onda je nastao taj neoliberalna ideologija koja se samo menja od jedne od druge. I dovedeni su ovi 2012. na vlast, on je potpisao, on je sad u nevolji, to se vidi, prekombinovao se. Ne može više to da prati. Ovi ga zavrću. Znači, ti si ušao u kolo sa krstašima, sa mafijašima i prihvatio si da ćeš da priznaš Kosovo, da potpišeš to. I oni ti kažu što to ne uradi. I sada mi treba da tebe, ideš, voziš 250 na sat i mi da te žalimo. To je tvoj problem. Ja mu ne želim ništa u smislu loše da mu se desi, sem da siđe sa vlasti i sedne na sudsku klupu da mu narodni sud, pravi narodni sud, sudi za sve ono što je uradio. A uradio je zločin prema srpskom narodu. Niko nas ovako nije ponizio kao što nas je on ponizio. Niko nas nije pretvorio da smo neradnici, da smo hulje, da smo zlikovci, da smo genocidan narod, da knez Lazar nije niko i ništa, da je murad. Znate li vi, kaže, ko je? Pa čekajte, pa jel to sme neko... Jel to neko sme u Americi pred onim banditima, generalima američkim koji su pobili 20 miliona indijanaca tamo, da neko kaže Grant i oni da su, nego se uveličaju i kao, a ne ovakva jedna. Stoji kraj izraelskog predsjednika i izraelski predsjednik, mi kao drevni narodi, kaže, mi kao drevni narodi se nikada nismo sukob, mi smo bili i poštojemo drevnu srpskog i kao komšije, i, pa čeka kako komšije i prijatelji. Pa ti onda treba da kažeš, pogledajte, izraelski predsjednik, pa ne može izraelski predsjednik to da kaže bez veze. To su državnici koji su pripremani za te funkcije. To nisu oj haj džilkoši koji su iskočili iz radikalskih klupa, iz onih Karlobac i ostalo. To su sve bre bili foliranti najobičniji koji su radili za hrvatske obaveštajne službe. Oni su, gdje god su se oni pojavili, uništili su srpstvo. I oni nama danas da i ovo danas što je sad da se Srbi kao remetilački faktor na Balkanu, to je Vatikan hiljadama godina. Srbi su remetilački faktor, jer pamte drevnu istoriju i zna se šta se desilo. Treba ih ili pobiti, ili treba iseliti, ili prekrstiti, ili uništiti potpuno. I mi smo opstali. Tako ćemo mi da... Znači, značaj... ovoga što ti radiš, znači, to su te mali pokreti otpora iskinski koji će se rasplamsati i povezati, treba samo izdržati. Mnogo je teško. I mi, evo, ja ni jedan za 35 godina posao s državom nisam radio. Znači, danas napraviti 100 evra na tržištu, bez obzira gde je, da li je Moskva, da li je London, da li je na tržiš sam, niko nije ne stoji iza tebe, čist posao napraviti 100 evra je mukotrpno i teško. A potrošiti 100 evra odlazi ovako. Ja te samo pitam, ona, bilo koga, a kako onda to može da funkcionira? Odakle vama to sve to što imate? Pa pljačkom ovi građani. I građani su to shvatili. Ovo je rasturanje institucija. Ovo je namjerno uništavanje Srbije. Ovo je namjerno ponižavanje Srbije i zato ovakve emisije mogu biti vrlo značajne. Niste sami. Meni ljudi prilaze i sve veći broj ljudi dolazi svuda od aviona, napolju kad istrećem, na ulici kad istrećem. Kaže, vi pričate ono što i ja mislim. Pa ja kažem, slušajte, ja ne pričam to iz svoje pameti, nego to je duh vremena. A ja sam samo privilegovan jer sam 30 godina javna ličnost, pa eto ja to iznosi. Znači, ovaj sad koji to gleda i sedi i kaže, pa ja isto ovako mislim. Pa da, zato što bez obzira gde se na planeti nalazi, ako je to problem neki, ti kažeš, pa ja vidim rešenje tog problema. Ne moram ja da budem akademik, ne moram ja da budem ekonomski neki stručnjak. Ali čekaj, ako zarađujem 100 evra, trošim 300 evra. Pa čekaj, ko mi pokriva razliku od 200 evra? To je suština kad ja studentima i mladim ljudima koji me zovu, kažem kako funkcioniše realna pamet Balkana, starog drevnog naroda. I sad ono interesantno, i sad se te ideje šilje u regionu. Ja sljedeće nedelje u Gostivar. Znači to, u Gostivar me ljudi pozivaju da dođem da prenosim te svoje ideje. Znači, da nema interneta, da nema ovakvih televizija, pa mi bismo bili potpuni, kao bili bi kao rani hrišćani. I sad želim ovdje da, evo, iskoristim i da kažem, za sve one koji mene lično napadaju, znači, meni sada, gospodo, uopšte nije interesantno da vodim polemiku sa vama, dok ne srušimo Vučića. Jer mislim da su neki dobili baš zadatak da me pljuju, da me napadaju, da je ono... niste u ovom trenutku deo mog
target interesovanja je dok ne srušimo Vučića. Kada srušimo Vučića i ovaj politički totalitarni sistem, apsolutno sam spreman da se, jer moram da priznam da je Vučić vele majstor zla i da je vele majstor svađanja, a to je najbolje Peca Popović, koji ga najbolje zna, rekao, znači, on živi na tome, znači, i sad mi treba da se iscrpljamo, ja plijem tebe, ti pliješ me, čekaj, je li nama dobro? Nije. Pa čekaj, što se mi plijemo? Mi mora da se razlikujemo. Mi mora da se razlikujemo. Suština je, ja nisam nikad bio na vlasti, nikad nikog u životu nisam prevario, nikoga nikad ništa nisam oteo, uzeo, nikad nisam od države ništa uzeo. Samo sam stradao zbog svojih političkih pogleda, moj biznis i ostalo. U ovom trenutku, znači, svim onima koji me napadaju sa ove strane takozvane opozicije ili oni koji ljudi koji su zavedeni pa nemaju pojma o čemu se tu radi. Znači, naš cilj je zajedničke rušenje ovog režima. Kad srušimo taj režim, gospode, ali imate referencija da budete, jel Đilas, ti si, pa da vidimo šta si ti radio kada si bio na vlasti. Čekaj, znam kad je došao iz Praga, kad je došao kod mene, da im koliko si para tad imao. Koliko si para imao tvoja kompanija kada si postao direktor Narodne kancelarije? Je li imala godišnji promet 40.000 evra? Da. Sledeće godine ima 46 miliona evra. Pa čekaj, kako to? Pa sledeće godine ima se... Po čemu ti, dečko, pričaš? Pa da li si ti normalna? Pa ti misliš da mi sa te tvoje fore isto da... Ide? Pa čekaj, zar nije normalno da on pita tih 50.000, 30.000, 10.000, koliko ima ljudi na ulici? Gospodo, šta vi mislite? Da li bi ja trebao da idem u Njujork i u Brisel i da se da vidim šta kad. Pa ti možda će taj narod da kaže. Pa ja ti odmah kažem da će 90% naroda reći nemoj da ideš, bre. Što se ima meni da ideš? Ti si naš predstavnik i mi, ovo su naši zahtevi. Da završim i zahteve te. Znači, zahtev je za biračkim spisovima. Nema izlaska na izbore bez čišćenja biračkih spisova. I za sve one koji zagovaraju državne udare i ostalo. Znači, i Milošević se srušio na izborima. I Milošević se srušio na izborima. Sa priznanje i tako dalje, onda je ulica proradila kad nije hteo da prizna. I Milošević odmah, to se zna, znači nije pobedio Koštunica u prvom krugu, pa je zato to sve urađeno i tako. Dalje, znači sloboda medija. Pa čekaj, sad će onda dođe i da kaže, evo sada izbori su u septembru, izvolite 15 dana med... Ne. Potpuna sloboda medija godinu dana. Za to vreme mora da se donosi novi izborni zakon. Znači, zašto mi iz budžeta da izdvajamo za političke stranke? Pa nema, kao oni se bave politikom, šta nas briga, tek se bavi politikom, on se bavi politikom da bi upravljao. Da, pa izvoli, bavi se politikom, država neće to da finansira. Ne može izbornim zakonom da se dozvoli da on zakupi sve živo i potroši 20-30 miliona evra. Ne može više to, to je taj korporativni fašizam koji u Americi doveo to da korporacije finansiraju političke stranke. Pa šta je to onda? Pa to je korporativni fašizam. Pa veza korporacija i politike je fašizam. Jer ti si onda tu ništa, šta tvoj glas ništa ne znači, jer ovaj dao 100 miliona, onaj dao ovoliko para i oni odlučili. Mi upravo hoćemo to da srušimo, da toga nema. Znači, sloboda medija, znači, u slobodi medija, odmah da kažem, kod Vlade Narodnog spasa, neće biti zabranjeni ni Pink, ni Happy, ni ništa, nego će oni koji to budu gledali da plaćaju po 100, 200, 500, 1000 evra, ko će to da gleda. Ali neće imati nacionalnu frekvencu. Nacionalnu frekvencu moraju da imaju oni koji ispunjavaju nacionalne kriterijume od nacionalnog značaja za državu. Pa onda stvarno, ako će neko da gleda kod ovoga zlikovca Marića, ako će da gleda šta je, jer to je sve, zato su oni zlo, Mefistofel. Zato su oni to, što oni to rade u korist zla, da bi se narod uveo apatiju. Pa gledaj ovo šta se dešava. Pa deda od 73 godine sa devojkom od 22 godine. Alo, bre. Hoćeš da prikaže, i to su sada, me kaže, pogledajte šta su Srbi. Namjerno to rade, zato su oni svi zlikovci. Zato što su svi ti koji to rade su zlikovci. Šta treba da uradite? Ugasite. Nemojte to uopšte da gledate. Orijentiše, isključite se sa svih mogućih sportskih dešavanja. Okrenite se zdravom životu. Idite u prirodu. Pričajte. Čitajte. Povezujte se. To je pokret otpora. I počinje. I onda počinjemo da daj međusobno šta možemo da uradimo i da počinjemo da sada. I tu glavnu ulogu mogu da odigraju ljudi naši iz rasejanja. Znači da sve ove nezavisne male televizije, šta je svakom od njih da mesečno da 20-30
20-30 dolara. Njih 100.000 i evo novca koje omogućava svima po izboru. Izaberite koja vam se sviđa, ali nemojte dajete ovima. Prema tome, znači, mi se sada nalazimo na prekretnici i smatram da je izuzetno važno da se usmerimo ka jednom zajedničkom cilju, rušenje ovoga političkog totalitarnog sistema ni Kurta ni Murta i stvaranje novih principa. Nema tu imena, da li je to Dragan Branko, ma to uopšte nije bit princip. Naš premijer mora da ispunjava te i te uslove, 30 godina radnog iskustva, na položajima takvim, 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 i da sprovodi one odredbe koje je narod usvojio. Onda imamo aplikaciju na mobilnom telefonu, on ne ispunjava to, glasa narod iz cele, znači iz Srbije koja se nalazi na internetu i glasa narod i mi za 24 sata vidimo da on više nema poverenja. Menja ga, znači i on ne može više da upravlja, onemogućeno mu je potpisivanje bilo čega jer ne ispunjava volju naroda. Volja naroda mora da se proverava, da se vidi i zato su sloboda medija omogućava da ljudi slušaju i gledaju. Da ljudi postavljaju pitanje i onda ti radiš na obuci svog naroda. Evo, 15 dana mi dajte RTS. Sve će biti, potpisujem u 92% slučajeća, svi će biti kompjuterski obrazovani na aplikaciji da znaju šta treba da ispune. Nije tačno da naš narod glup. Naš narod je jednostavno namerno ubijen u pojam, siromašan, opljačkan i okupiran. Rušenje okupacije ne pristajem, neću to da radim. A to se prvenstveno odnosi na srpsku elitu koja je, znači, pravni fakultet, gospodo. Pravni, sram vas bilo. Ni jedne reči o kršenju ustava, o ustavnom sudu, tu više nema šta da pričamo. To mora odmah, to se odmah menja. I zabranjuje mi se više bilo kako dalje bavljanje pravosuđima i ostalo. Moj ekonomski fakultet, 20. godina, sad će, 20, provodi se jedan potpuno pogrešan model i vi ništa. Šta vi učite te studente, o čemu vi pričate, bre? I tako dalje, i tako dalje. Prema tome, postoje snage ovde koje se, i ja sad vidim u odnosu na prošlu emisiju kad sam bio, budi se polako. Polako, ali to je naš zadatak da to radimo, da ohrabrimo ljude i sve veći broj ljudi se javlja, radimo u potpuno nenormalnim partizanskim uslovima. To su nenormalni uslovi u kojima, znači, jer nema neko da stoji iza tebe da ti obezbedio finansije, nego moraš uporedo to sve da radim. Ali mi se nadamo da će ova ideja da prođe. Ako ova ideja ne prođe, nema Srbije. To odmah potpisujem. Znači, sve će uzeti nam. Jer kaže, da potpišeš Kosovo, oni će ti odmah isporučiti za Rašku oblast, pa će ti odmah isporučiti za Vojvodinu, pa će ti odmah za istočni deo. Ma nema zaustavljanja, ovo smo mi, gospodo, nema, ovo je naš ekonomski program, ovo je naš politički program, jeste vi doveli Amerikance, mi ćemo doveti Ruse i ove. Znači, baza će da bude u Vranju i baza će da bude, recimo, na Sokocu, da onemogućimo bilo kakve druge špekulacije. I sad, pošto su sile tu, ajmo sad da vidimo da pregovaramo. I onda ide srpska ekonomska pamet koja to može sve da podigne. Resursi su ogromni. Znači, moraju da se potpuno ponište sve one gde su oni zaboli crvene iglice na rudna blaga koje su nam uzeli. Rudna blaga, poljoprivredna zemljišta, to sve pripada naciji, državi. PKB mora da se ponovo vrati. Sva privatizacija mora da se, revizija privatizacije napravi, da se isplate manjinski akcionari, da se isplate oni koji su bili u vojsci, koji ništa nisu dobili. Znači, sva dokumentacija, evo koristim ovu priliku, sva dokumentacija o pljačkama manjinskih akcionara, firmi i ostale nalazi se u državnim institucijama. Od Narodne skupštine, predsednika, premijera, u poslednjih, od 2001. i 2002. godine, moji stručni timovi preko Udruženja manjinskih akcionara Srbije su to dostavili. To je dokumenat koji ne zastareva. I tu se tačno može da vidi kako je izvršena pljačka i da se izvrši povraćaj one imovine koja je od strateškog značaja. To se isto odnosi i na NIS. NIS je prodat Rusima po jako niskoj ceni i treba se u celoj toj priči treba sesti sa Putinom i reći mi hoćemo da vratimo NIS,
da vratimo u naše vlasništvo, koliko to košta mi ćemo platiti i omogućiti da se to vrati. To nije smelo. Duvanska industrija nije smela da se proda, šećerane nisu smele da se prodaju, nisu, znači, ovo PKB i sve ostalo, znači i razvojnu banku postaviti novu na modelima koji sam tamo iznao kako bi ona radila. Znači, Srbija u ovakvoj konstru, kad bi došla vlada narodnog spasa, mislim da bi mogli da napravimo vrlo brzo. Nama trebaju, kaže, stopa rasta, njegova stopa rasta je 0,9%. To što je sad prikazao 4,2 i tako dalje, stope rasta nama trebaju dvocifrene. Jer ono što ima 350.000 ljudi prima platu 26.400 dinara. U Leskovcu šiju žene 12 sati za 18.000 dinara. A on je danas izašao i rekao još malo pa nema plate ispod 50.000 dinara. Znači on živi u potpuno sumanutom svetu, nema pojma gde njegov narod živi. Znači minimalna plata, zato je potrebno timovi da radi. Minimalna plata treba da se digne na 700 evra. Minimalna plata. Jer kad ti imaš minimalnu, ti ona omogućavaš kupovnu moć, raste srednja klasa. A onda gore u korišćenju resursa koje Srbija ima, do 4000, naš razvoj mora da ide do plate od 4000 evra. Braćo, sestro, Srbi, građani Srbije, hoćete li da idemo ka plati od 4000 evra i penziju od 2500 evra ili ćete da propadnemo na svim onim resursima koje Srbija ima? Mi iz Pokreta Svetlo nudimo ovu varijantu. Ko ima bolju, stavite na sto, uključite kamere, ako je to ta bolja, glasamo, idemo da isprovodimo. Ovde nema sujete, ovde nema mesta za male sitne interese, ovde nema mesta za one koji ne znaju da rade posao. Znači, ovo je poslednja odbrana Srbije i srpstva pred jednim potpunim uništavanjem jednog ludog sumanutog režima koji ne može da se zaustavi. Sve međunarodne okolnosti idu nam u prilog. Sve. Jačanje Rusije, jačanje Kine, preuzimanje ekonomskih poluga vlasti Kine, isto kraste. Znači, naši interesi moraju biti usmereni ka onim evropskim državama u kome nacionalne snage pobeđuju, koje preziru Brisel i vide dok li njih je Brisel i briselske birokrate dovele. Ti kad vidiš Putina, ti vidiš da je to ozbiljan državnik, način ponašanja. Ti kad vidiš kineskog predsednika, ti vidiš da je to ozbiljna država i ozbiljan način ponašanja. Prema tome, mislim da je ovo sada izvanredna prilika da napravimo taj preokret i treba se sami, treba da uradimo. Ne treba nam financijska pomoć ničija sem Srba, Srbi moraju financijski da stanu iza novih snaga i to princip kao što je Bernie Sanders napravio. Znači, u proseku neka svako da 2-3 evra. 100, 200, 300 hiljada ljudi kad da 2-3 evra mesečno, pušiš cigare, za 2 evra ne možeš da finansiraš jednu ovakvu televiziju i još 10-20 takih televizija. E, to je sada stvar same kulture. Znači, same kulture. Prema tome, u tom delu mi možemo napraviti narod, nekih 75% ljudi traži novu opciju. E sad, to treba izneti. Za to je potrebno da se vrati poverenje, a poverenje se vraća jedino moralom, nikako drugčije. Tako da, sa to stanovišta sam optimista i molim samo, znači, da se iznosimo sa konkretnim rešenjem, imamo političko-ekonomsko rešenje, etički kodeks i spremni smo na razgovor sa svima, bez prepucavanja, da srušimo ovaj režim i postavimo nove uslove kako treba da funkcioniše. Ja vidim Srbiju za 10 godina potpuno preporođenu i sa 2 miliona Srba koji će se vratiti nazad. To sad izgleda šokantno, ali tako će, po mom nekom mišljenju, da se desi, jer duhovna praznina Zapada ne može za 10 godina da se ispuni. Financijski problemi Zapada su sve veći. Mi moramo u ovoj godini da pokušamo da završimo priču s ovim režimom i da ne dođe Murta Kurtu i Kurta Murtu da ne menjaju, da se napravi vlada narodnog spasa, da vladu narodnog spasa sačinjava premijer i 9 ministarstava i da ukupno ima 500 ljudi koji neće država plaćati, koji će upravljati reformama i 10.000 ljudi, menadžera po celom svetu koji će biti vezani za tu vladu i po Srbiji, stope privrednog rasta da budu dvocifrene, da se linija siromaštva
znači najniža plata podigne na 700 evra. Modele bi izneli Dragan Radović i ja kako bi to išlo. Da se kupovna moć omogući srednjem staležu da kupuje. Kad srednji stalež kupuje, on razvija domaću proizvodnju, razvija domaću agregatnu tražnju. Da se svi oni koji donesu državi kapital, koji donesu državi nova tržišta, koji donose direktnu interes državi, dobiju zvanično procenat od države. Znači, nemoj da muljaš, nemoj da peta, doveo si investiciju od 100 miliona evra, evo ti 1% tebi i tvojoj ekipi 1 milion evra zato što si doveo investiciju, jer to uvek država može mnogo više u projektima svojim da zaradi. Novca u svetu ima u ogromnoj količini, rekao sam podatak da 52 hiljade milijardi evra i dolara svaki dan se okreće po svetu, ne zna šta će, ljudi ne znaju šta će sa parama, to se sada dešava, evo ponavljam u ovoj emisiji, i nikada više u istoriji civilizacije se ovo neće desiti i to je idealna prilika da taj novac koji će postati beskoristan, da pretvorimo u realno podizanje kapaciteta u Srbiji. U Srbiji imamo 4,6 miliona hektara obradive površine i 1,2 nešto lošije kvaliteta, to je 5,8. Mi treba u oblasti poljoprivrede, Holandija izvozi 78 milijardi evra, mi 3 milijarde evra, Holandija ima 1,5 miliona hektara obradive površine, prema procenu ove Holandije mi treba samo u poljoprivredi da prejimo 200 milijardi. Gospodo koji ste stručnjaci za poljoprivredu, jel možete da pravite u srpskoj poljoprivredi 200 milijardi? 425.000 traktora stari 25 godina. Pa mi možemo napravimo liniju proizvodnje za traktore ovde sa Kinezima, da nam budu strateški partneri, ništa da nas ne košta i da traktore, da to budu traktori, novi traktori koji imaju, koji se na mobilnom telefonu sedi traktor. Ljudi, pa imaš sad dron. Znači, ova kineska kompanija koja 140.000 zaposleni ima dron. I dron ide iznad polja i tačno ti sediš i on tačno naliva gde treba ili đubrivo prska ili šta bude treba. I sad sam gledao, bio sam u ovom naučnom gradu u Moskvi, tamo su mi inženjeri, prijatelji, i one pokazuju koje nove materijale oni imaju. Imaš helikopter za jednog čoveka kao biciklo. Sedne na njega i podigne i on kaže, to je fenomenalno za farmere po Vojvodini. I on može, znači, uzdigne se na taj helikopter, obiđe sve šta treba. Znači, ludilo, ulazimo u veštačko doba civilizacije koja i treba sad čitavo stanovništvo pripremiti za nešto novo što nastaje. U turizmu imamo od Lepenskog vira Vinče, drevne civilizacije, pa mi samo na Lepenskom viru i Vinči treba da tučemo 20 milijardi. Prva svetska civilizacija, prva pismenost, prva sve i ostalo. Pa preplavit će ljudi da dolaze da gledaju koje su to naše drevne kulturne vrednosti i dalje. Znači, poljoprivreda 200 milijardi, mala IT sektor može se popne na 10 milijardi. Turizam može se popne na 20 milijardi, evo ti već 230, 240 milijardi. Onda imamo mala, srednja preduzeća, industrijska, 100 milijardi bez ikakvih problema, znači 300.000 tih mali svaki da napravi godišnje, toliko. Znači, mi treba da dođemo na BDP od kao Austrija, 380-400 milijardi. I onda kad ti dobiješ u novčanik 4.000 evra neto platu, onda ćeš ti biti sam, onda ti odlučuj. Kada ljudi se budu živeli van gradova, kad budu živeli u prirodi, kada ljudi budu, onda su oni slobodni. Onda on odlučuje ko će, i što njega briga, pa ko je ludak će tada, baš ga briga ko je premijer ili nije premijer. Da ide, da li ga slikao neko ili ga nije slikao. I kad neke druge vrednosti u životu budu, a ne starlete i ovo što nas se postavlja. Deca će da se rađaju zato što će država to postaviti. Znači, preko Srpske pravoslavne crkve, svi Srbi će podržavati Srpsku pravoslavnu crkvu, da Srpska pravoslavna crkva pomaže u podizanju srpskih porodica. To je zadatak Srpske pravoslavne crkve, zato što kod nas žive i druge nacije. Znači, Srpska pravoslavna crkva i mi Srbi smo dužni da to... I hoće ljudi to da rade. I hoće ljudi da se vrate, i hoće ljudi, ali mora da bude sa stanovišta države organizovano. Znači, to je sad zadatak ove generacije. Ja to ističem onome što sam pisao, ova generacija moja, znači to se ne odnosi na tvoju generaciju, generacija 50. i 60. godine, godišta. Znači, to je najkukavičlija generacija
i najmekušastija generacija i generacija koja je potpuno promašila pravac kretanja. Zadatak ove generacije je da stane u prve borbene redove za spas Srbije i srpstva. Ne ti, ne naša deca, ne naši unuci, nego mi prvi treba da stanemo, to sada se obraćam mojoj generaciji, znači oslobodite se straha, život, ostala nam je poslednja četvrtina života. Pokažite da niste uzaludno proživjeli taj život. Stanite u prve borbene redove za odbranu nezavisnosti Srbije, za slobodu, za naše potomke. Nećemo mi njih gurati u prve redove da oni ginu. Ne daj Bože da dođe do nečega. Mi smo prvi. Mi nećemo biti treće pozivci, mi ćemo biti prvo pozivci. Mi smo ti koji smo, kao što smo 99. izlazili, tako i sada. Ne daj Bože da dođe do neke nevolje, ta generacija, vi koji me slušate, vi ste obavezni da stanemo u prve borbene redove i zaštitimo one koji ni za što nisu krivi. To je moje mišljenje o našoj generaciji, o generaciji kojoj pripada. Sada pokažite, vi koji ste na polju, možete da se znanje. Šta nam treba iz rasejanja? Znanje nam treba. Informacije. Trebaju nam kontakti, veze. Pa na kraju će doći i njihov novac i kapital. Jedna banka srpska, ako ima islamska banka, pa naprite Srpsku pravoslavnu banku u Beogradu. Pa neka Srbi sređu u Srpskoj pravoslavnoj banci. Neka muslimani štede u islamskoj banci, nema ništa pod. Neka katolici sleže u svojoj katoličkoj banci. Pa će taj kapital da kola, da ide. On voli svoju etičku pripadnost. Pa različitost je ono što Volter uvek govori. Različitost je ta što nas, što nas spaja. Pa ćemo izaći pred te Albance i reći čekaj bre, pa dogo ćemo se koljemo nas. Pa ne možete na silu da otmete bre čoveče. Pa ne možete terorom da nas isterate odatle. Pa ne možete Skenderbega da kažete da Albanac kad je Srbin, bre, ljudi. Pa da li ste vi normalni? Pa pa sve na Kosovu, to i Metohije, to je sve Kosovo i Metohije, to je blago među nama, to pripada civilizaciji. I vi trebate da budete ponosni što čuvate tu civilizaciju. Pa hajde da budemo dobre komšije, bre. Pa ne možeš terorom da uništiš i sve, znači, niko onome Đorđu Martinoviću nije, ja sam napisao i nekoliko prikaza stavio, zaboravili protivno o prvom tom našem učeniku koga su nabili i šta su mu radili sve. Pa čekaj, ne možeš na tom teroru ti da nastaneš, da tvoja teroristička država nastane tako što si uništio jedan narod. Pa dobro, proći će i vakat, što kaže Ivo Andrić. Pa bila je Osmanijsko carstvo gde ste bili njihovi poslušnici, pa je prošlo i... Pa ste došli, pa onda kaže, ovi prijatelji u Raškoj, kaže, ljudi bre, pa ovi intelektualci, kaže, 1912. godina je bilo, kaže, šta je bila 1912. Da li je to bilo oslobođenje ili okupacija? Kaže, okupacija. Pa si ti to gludilo. Okupacija 1912. A šta je 1463. Šta je to? Kad su došli oni koji nikada nisu bili na ovim terenima, koji su skinuli iz Tadžikistana, Turkmenistana, kakve one veze imaju sa nama, sa našom civilizacijom? Kakve veze onaj koji je rođen u Novom Pazaru i musliman je? Pa kakve on veze ima sa Tadžikistanom, Turkmenistanom? Pa on njemu je Srbin bliži, čoveče, to je isto slovenska ova matrica, isto slovenski koren, isto, nego kakve on veze ima sa onim iz Kazahstana, bre, čoveče? Pa oni ne pripadaju uopšte, to su potpuno etičke druge koncepcije, to su druge civilizacije. To je prosto neverovatno. Tako da očekujem da za mlade ljude, ovo je za mlade ljude idealno doba. Ovo je doba previranja. Ovo je doba novih iskoraka. Ovo je doba nastanka veštačke inteligencije, primjena u svim. Ovo je za mlade ljude koji hoće da se dokaže. Mlade ljude koji radom hoće da se obogate. Ne mislim da postanu milijarderi, nego da postanu, neko će postati, ali ne svi. Znači, ovo je idealno sada doba. Znači, jer u ovom dobu se sada traže hrabri, odlučni, oni koji hoće da rade. I zato moj savjet mladim ljudima, kao što je najviše, radne navike. Nemoj da imaš sujetu, ništa ti nije teško. Ba, idi baci đubre, idi operi sudove, idi u firmi, sve što radi, sve. Jer si imaš 24-5 godina, pred tobom je nova civilizacija. Uklapaj se u tu novu...
Pusti svoju sujetu, svoje ludilo, svoje verovanje u zablude i predrasude koje su stare 500 godina o vođama, o nekom koji će doći sam da te spasi. Ne! Čekaš da te država zaposli. Čekaš da te država zaposli. Pa kakva crna država, bre? Idi sam se zapošli. Ha, vredan si, hoću ovo da radim, hoću da učim, hoću da taj poštor čestito radim. To što je sada sve u propasti, to će se promeniti. Nemoj da sediš kući i da čekaš da te neko drugi pozove i ostalo. Šta mogu ja da uradim? Danas jedan došao i mi imamo to TV svetlo, pa to nastaje, ti išao si s nama i sam znaš kako, to nastaje, pa mi to naša nije delatnost, niko od nas nema pojma to da radi, nismo mi školovani za to, čovjek. To nastane ko, pa znate, ovo nije dobro, pa kaže, nemoj da nam kaže šta nije dobro, sedi, uzmi šta je dobro, pokaži šta je to. Ti nama pokaži šta je to, mi nismo stručnjaci, čovječe, za to. Ti nama pokaži kako to treba da izgleda, da nam nećemo mi to da radimo, ali mi smo u nevolji, mi hoćemo da prenesemo jer su svi mediji zatvoreni. Tako da doba koja dolazi je izazov za mlade ljude. Govorimo o ovima koji sad dolaze, govorimo o ovima koji sad imaju 23, 24 godine. To što si imaš fakultetsku diplomu, to stavi sa strane, to ništa ne vredi. Izađi na tržište, povezuj se sa ljudima i reci, ja sad hoću da naučim da u svojoj oblasti. Hoćeš budeš pekar, budi najbolji pekar. Trudi se da budeš. Hoćeš da budeš voditelj, budi voditelj onaj koji je upečatljiv, koji je nova. Znači, mislim da je doba tog foliranja prošlo. Doba holivudskog preseravanja, lažnih CNN osmeha i življa. Znači, ovde mora u surovu istinu da se kaže, mi smo propali, nas su opljačkali, nas lažu. Ti koji su to uradili moraju da budu pohapšeni, moraju da odgovaraju po zakonu. Meni lično ne treba i uopšte da budu u zatvoru. Uzmite vi njima imovinu i stavite ih neka uopšte mene zanimaju dalje. Ono što ja lično radim i ekipa moja, što mene zanima, to je pokretanje proizvodnje. Znači, policija treba da radi svoj posao, vojska da radi svoj posao, tužilaštvo svoj posao. I to sve trebaju nam stručnjaci. Ali ekipa koja je usko specijalno vezana za mene, to su oni pokretanje proizvodnje, zapošljavanje, novi proizvodi, nova tržišta, ti nemaš pojma šta ljudi na tržištu rade. Ljudi, evo pre dva dana sam bio, ljudi prave, imaju tehnologiju za sušenje jabuke, prave čips od jabuke. Prvi u svetu rade to. Sve sami uradili. Nemaju jednog evra pomoći i subvencija daju tamo nekim propalitetima iz stranih zemalja, daju im da bi oni mogli da kradu i ostalo. Čips od jabuke, dečko tehnolog, svetski proizvod, formiran svetski, znači, i oni sve su to uradili na svoje mišiće, uz nikakvu pomoć države. Znaš koliko takvi stvari? Proizvodnja meda, lekovite trave, IT sektor, novi baterija koja se brže puni od ostalih, znači, narod koji je kreativan. On je hteo da ubije, dobio zadatak da ubije Srbe, da smo mi lenjivci i da smo mi tupaje. E, tu se malo zezmuo. Znači, ovo je narod kreativan. Nisu mogli da nas ubiju ni Rimljani, ni Turci, ni nacisti, niko neće. Ovo je, kako Dalmatinci kažu, ižinjat narod. Narod koji stalno kombinuje. Narod Nikole Tesle. I kad ti je teško, reci, ja pripadam narodu Nikola Tesla, Ruđer Bošković, Milutin Milanković, Mileva Marić, Stojanović, Kosta Stojanović, Pupin, to je prva Vinča, srpske freske koje su predđotovske. To treba da, znači kad stupiš na teritoriju, to svi na svim graničnim prelazima, na aerodromu Beogradsko, dobro došli u naciju Nikole Tesle, dobro došli u najstariju drevnu civilizaciju Vinče, Lepenskog vira i ostalo. Ljudi, on je bio mu predsednik Kine, on čovjek pokazuje kako se peku prasadi i janjci, kako se peku knjezima koji imaju 5000 godina kuhinju, ti pokazuješ kako se peku, a nećeš da ga odvezeš 12 kilometara od Beograda, 13, i da kažeš, gospodine, molim vas, pogledajte civilizaciju koja je starija od vas. Da bi on pao u nesvest i rekao, čekajte, pa ja ću ovde 15 dana da ostanem da vidim tu pismenost i tako. Znači, problem je srpska kvazi elita koja se stidi što su Srbi,
koja se stidi naših korena i mora sada iz utrobe, ja samo u to verujem, iz utrobe naroda, iz nevolje, jer ovo što je poslato na Srbe, poslednjih naročito, 100 godina potpuno našeg promašaja, a pogotovo 90-ih na ovamo. Ovo je sad iskušenje Boga. Iskušenje Boga da naš narod prođe kroz to iskušenje da bi se uzdigao i da završim u tih 10 godina sledi uzdizanje. Znači, pa 100 godina mi idemo ovako. 100 godina zbog kalapljivosti i završavamo sa Aleksandrom, počinjemo sa Aleksandrom Karađorđevićem, masonom, ludakom koji je ušao, pazi, uđeš sa Franjom Supilom i ovim Trumbićem, uđeš u savez. To je isto kao da nezavisna država Srbija uđe sa Sonjom Biserkom u savez da pravi ozbiljnu neku državu ili Natašom Kandić. I taj pad sa pljačkašom Nikolom Pašićem, kome drže tu spomenik, ko tu treba skloniti, stavi Ruđera Boškovića, čoveče, stavi Jugoeksport zgradu si mogao da pretvoriš u zgradu neolitske kulture. Ima ovaj dečko utvar koji ima 3000 eksponata u kući u Krnjači, ima eksponate srpske koje je pokupio po otpadu. Mi napravili emisiju o njim. Pa to 15 godina čovek uloži u to. Znači, kakvih kreativnih ljudi ima? Pa se onda otvori prema tom našem narodu u Novom Pazaru, prema našoj braći muslimanima. To što su, pa to je samo prednost za nas što su muslimani. Pa prema katolicima koji su, to što ste katolici, to je samo naša prednost. Pa i nađeš modus zajedničkog života. I svi će to da prihvate. Različitost je ta koja može da nas spaja. Tako da na toj podluzi može da nastane taj preporod. Ovo ostalo, ja sada dođem, pa sad ja kradem, pa ti dođeš, pa ti kradeš, to je završena priča. I ova, i zaokružuje se jedno ludilo od Aleksandra Karađorđevića do Aleksandra Vučića. Gde je Vučić vrhunac, srpski kralj Ibi, vrhunac tog ludila. Gde je sve ovo prethodnih 100 godina u tom svom cirkusu pokupio i sad je to kraj. Sad je potrebno da nikne novo pokolenje, što kaže pesma. Novi ljudi koji su iz nevolje, koji su iz iskušavanja ovo, koji su to sve izdržali. Dočekat će nas država potpuno prazne kase, razorene institucije i to mora, kao posle nekog zemljotresa, kao posle nekog bombardovanja da se to podiže. Ali okupacija može da se reši jedino rušenjem političkog totalitarnog sistema, stvaranjem vlade narodnog spasa, direktnom demokratijom, upotrebom elektronskih sredstava, upotrebom digitalne demokratije, upotrebom ovih veštačke inteligencije. To je doba koja je tu. I mi sad trebamo da budemo, naš intelekt je spreman za to doba, potrebno je samo narod prilagoditi tom vremenu i ja sam duboko vremen, jer ono što je naša komparativna prednost, prvo što smo mali, drugo što imamo drevnu tradiciju, treće što imamo mozak i četvrto što imamo dušu. I ono što mi plenimo, strance kad dolaze, to je ta srpska duša. Ta jednostavnost, ta dobrota, ta gostoljubivost, čuvena Slovena, znači to u svim knjigama kad čitaš, znači Sloveni, to gostoljubivost, to mi treba da razvijamo dalje. Pa to će nagrnuti ovdje da ti ljudi koji su otišli u penziju, rećemo idem bre na miru da živim negde u Srbiji, u nekom malom mestu, u planinama i tako dalje. To je ono što ja smatram da treba da nastane ako budemo pametni, ako ne, šta, ako se ovo ne desi, ne gine nam beogradski pašaluk, po jednu šljivu i to suvu hoće da nastave, a onda će ponovo neki Karađorđe ili neko morati odatle, jer taj gen srpstva ne može da propadne, on će se dalje boriti i mnogo je bolje da smo ovo radili 89. godine kad sam ja predlagao i da se srpstvo branilo u Kininu, nego ovo šta sada, jer ti potpišeš, onda ćeš moraš da ga braniš u Nišu ili Kraljevu. Pa ćeš moraš ga praviš u Zemunu i tako dalje. Znači, to onda nema kraja tome i otuda moj poziv svim ljudima, poštenim, čestitim, bez obzira, ovdje školska sprema ništa ne znači, znači samo ono šta znaš da radiš. Gospodo, evo, udružimo se,
u spasu Srbije. Svak na svoj način neka pomogne i svako neka gleda da iznese tu jednu moralnu vertikalu. Najvažnije je iznošenje moralne vertikale. Ekonomski ćemo mi tehnički, inženjerski vrlo brzo podići se za Srbiju, ali ono što je jako teško, to je moralna vertikala. Tražimo nove ljude, ljude koji su ljudi, duhovni ljudi, elita iz naroda ponikla i ljudi koji su moralna vertikala.